I pored ekonomske krize koja je u Srbiji teško uzdrmala sektor informacionih i komunikacionih tehnologija, Društvo za informatiku Srbije je tradicionalno dodelilo svoje godišnje plakete projektima i pojedincima iz ove oblasti, koji su se prema mišljenju stručnog žirija pokazali kao najbolji u proteklih godinu dana. Ja mogu u ime žirija da kažem da su svi kandidati pokazali izuzetno visok stručni nivo i da komisiji nije bilo lako da donese odluke. Takođe, mogu da kažem da svi nagrađeni imaju izuzetna rešenja i ja mogu da kažem da sam jako zadovoljan zbog toga. Pre svega, jako mi je drago što imamo domaća razvijena rešenja, čak imamo javna preduzeća koja su razvila domaća izuzetno kvalitetna rešenja i to može da bude jedna poruka i ostalima da pre nego što se kupuju strana rešenja da se pogleda šta i domaći razvoj radi. Dame i gospodo, koleginici i kolege, pozdravljam vas u ime Društva za informatiku Srbije, koji ove godine po 33. put dodeljuje plakete Društva za informatiku. Plakete Društva za informatiku su najstarije stručno priznanje koje postoji u oblasti informacionih i komunikacionih tehnologija u Srbiji i nadamo se da je to priznanje sa jednim visokim moralnim renomeom, jer ga dodeljuju kolege kolegama na jedan izuzetno transparentan način, bez mogućnosti da se nešto lobira, što je inače opšta praksa u našem opštem privrednom, ekonomskom i političkom životu. Kao što je gospodin Rakić, a ja se zahvaljujem Privrednoj komori Beograda što je domaćin ovog puta uručivanja naših plaketa, a kao što je gospodin Rakić rekao, nama nije bilo lako da donesemo odluke. Vrlo je interesantno da uprkos velike društvene ekonomske krize i problema gde god se okrenete, mi smo susreli 18 kandidata koji vrhunski poznaju najnovije informacione i komunikacione tehnologije, bilo da je reč o najnovijim naučnim trendovima u ovoj oblasti ili da je reč o aplikativnim aspektima korišćenja i primjena informacionih i komunikacionih tehnologija. Ja generalno sad u ime i žirija i društva svima njima čestitam, a prelazimo sada praktično na uručivanje plaketa. Plaketu za inovativnu primjenu IT-a u poslovnom okruženju osvojilo je JKP Parking Servis Novi Sad za start-stop sistem za naplatu parkinga. Plaketu za naučni rad iz oblasti informatike osvojio je dr. Mladen Čudanov za rad na temu Strateška primjena informacionih i komunikacionih tehnologija. Plaketu za razvoj i primenjen hardverski ili softverski proizvod osvojilo je preduzeće Quantum Auto Market za projekat Web shop za trgovinu autodelovima. Plaketu za razvijenu i primenjenu informatičku uslugu osvojila je neformalna grupa nastavnika za projekat Klik do znanja. Od 18 prispelih kandidata mi smo izabrali 4 i svi su oni pokazali izuzetne rezultate u poznavanju najnovijih informacionih i komunikacionih tehnologija i što je najinteresantnije, oni su osmislili na jedan inventivan način primjene informacionih i komunikacionih tehnologija u raznim oblastima. I smatramo da će i ovogodišnja plaketa predstavljati podsticaj našoj privredi i opšte društvenim službama da još šire koriste informacione i komunikacione tehnologije i da pritom koriste domaći razvoj.